dobrodošli. Evo je svakva, mislio. Ćao, dragi ljudi. Evo mi malo na pauzi. Ovo je Jenny, ovo je Gilša. Sad ćemo nešto da uradimo za vas zanimljivo. Pošto ja i Gilša radimo zajedno, Jenny je na drugom abteilungu. Undan. Sad ćemo da napravimo jedan brzinski video dok smo na pauzi, sjetili smo. Ona je Hanisega Turkinja. Ona razumije dosta. Jenny, Hani, ti jau? Naj. Picili su. Ona razumije dosta našeg jezika i kad pričamo, ona uvijek kaže kako si to rekla, i kao dosta imamo sličnih riječi na turskom jeziku. Dobro, evi, dženila se. Ja sam ovu napisala par riječi koji znam, uvijek se smijemo. Tu heš avu kolegi pom... Kroacija. Jo, Kroacija. Jo, ehli. Zife, ona razumije puno. I vaj se, snijedu fele sprache. Jetzt. Kann ich anfangen? Oh mein Gott. Sat. Sat. Sat, au. Ja. Gut. Uo, gell? Ja, genau. Ja, Uo. Ja. Genau. Park. Park. Park, au. Park, ja. Park, au. Als Park. Spielplatz Park. Oder als... Park, ja, Spielplatz. Oder Auto, weißt du, Park, ja. Aha. Nicht. Park, ich meine, wie Spielplatz. Ja. Das genau, ist gleiche, ja. Genau, super. Baklava? Baklava. Du verstehst auch? Ja, ja. International World. Ja. Kopia? Kopia. Wow! Kopia! Du hast mir das gefunden. Ja. Dusch? Dusch. Dusch? Nein! Ja, ich schwör. Kaschika? Kaschik. Siehst du? Löffel. Löffel. Salate? Salata. Salata. Munjali su. Salata. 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 Ja. Merdevine. Merdiven. Ja. Treppe. Ja, genau. Oha, ja. Merdiven. Ja, es ist so alles. Oha, ja. Oha, ja. Was du sagst gesto? Valla, valla, tobe ja. Ah, tobe, tobe, stafrullah. Ja, tobe, stafrullah. En du da? Mein Gott, oder? Ja. Ja. Ich verstehe so viel wegen Serie. Hasi, ja, türkische Serie. Ja. Ja. Tamam. Oh. Nein. Genug. Weißt du? Genug. Ah, tamam. Tamam. Oha. Tamam. Ja, tamam. Oha, ja. Oha, ja. Badem. Badem. Oh. Mandle. Ja. Oha, ja. Ja. Badem. Yastık. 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 Kisse. Küsse. Ja. Nein, Küsse. Aha, Küsse. Tabure. Oha, Tabure. Tabure, ja. Das ist der Flieger da. Gell, wo man eine Hocke. Ja, genau. Mandarina. Mandalina. Mandalina? Mandalina. Mandalina. Mein Gott. Ortak. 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 Da heißt Partner, gell? Ja, ja, also Kollege. Weiß, einfach, ja, ja, mein Ortak. Kollege. Ortak. Ja, ja. Mein Gott. Kapia. Kapu? Tia? Ja. Oha, Kapia. Ja. Jo, checka. So lange. Schecher. Schecker. Schecker. Ja. Zucker. Schecker. Zucker. Ja, da. Schecker. Ja. Schecker. Chorba. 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 Genau. Suppa. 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 Suppe, ja. Chorba. Au. Das ist Chorba. Wie es ist Suppe, einfach Suppe. Okay. Ja, Chorba ist mehr... Ja. Ja, ja. Nein, wie es direkt Chorba. Chorba, Chorba. Chorba, Podrum. Bodrum. Bodrum? Bodrum. Nein. Ja, da heißt das Kello. Genau, und Kello. Aber heißt auch, gerade Kello. Jorgan. Jorgan. Au. Dorgan. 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 Danas mi pišem ja riječi i kaže na meni, šta je tu? Dorgan. Ko je Jorgan? Jorgan. Čaj. Čaj.
Okay, gut, gut, mein Bellissima. Alles? Hast du alle? Ja, haben wir viel zu erwarten, weißt du? Ja, es hat noch mehr. Hat es viel mehr, ja. Aber... Teppich. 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 Halle oder das dünne ist Kilim. Ah, Chilim. Ja, Chilim. Ja. Chilim ist viel. Charshaf. Charshaf. Charshaf, ja. Hast du noch mehr? Ja, noch ein paar. Kajsch. Kajsch. Kajsch, ja. Oh. Ja. Kajsch, Gürtel. Gürtel. Kosa. Ist nein. Nicht. Nein. Haare. Satch. Satch. Ich kann es nicht. Joghurt. Joghurt. Okay. Joghurt. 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 Ja. Gut. Charshi, ja. Charshi. Oh, Charshi, ja. Haben wir so viel? Ja, mega viel. Halva. Helva. Helva? Ja. Liebst du das? Oder? Ich hab's gern. Ja. Aber es gibt ja auch mit Mehl, was du kannst machen oder mit so mit Weizen. Mehl ist so alt einfach. Mhm. Meine Mami macht auch so, ja. Ja. Mit Mehl. Ja. Minchusche nicht, oder? Minchusche. Nein. Küppe. Ja, gut. Torba? Nein, Torba. Oh, das ist Sack. Oh, genau. Ja. Sockack. Oh. Strass, genau. Ja, voll. Ich habe noch mal eine Charape. Chorap. Chorap. Chorap, ja. Mega viel. Gefällt dir so? Ja. Aber es ist voll einfach, weißt du? Ja. Weißt du, zum Beispiel bei dir ist es entweder so mit Ia am Schluss, weißt du, Charshia und bei dir ist nur Charshi. Genau. Aber du, wenn du sagst, du musst immer, weißt lang, hier, ja, ja. Einfach langsam, du sagst, zum Beispiel Halva oder Halva. Helva, Helva, ja. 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 Jastuk. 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 Ja. Ein schneller wie uns. Aussprache. Nein, super. Wir machen es gut. Sad ste vidjeli par riječi, imamo dosta između srpskoj i bosanskih riječi kao sa Turcima, ja, genau, sličnih riječi, najmuni tenke baš imamo, amuni svega. Super, et, ljudima vas, nadam se da ste uživali u ovom videu, pozdrav, čao! Čiš! Yeah. Jenny, tu muš au svega, čao! Oh, vam! Čao! Čao! Noćni. Ja sam vam snimala, ali neću puštat, neću ništa priđat, pošto sam slušala muziku, tako da ću postati samo onako. Evo da vam pokažem neki moj make-up kao jači za izlazak. Ove, kad se kao malo više potrudim, eto, to je tu. Kao što rekao, evo spremni smo za izlazak. Ovo je moj neki jači make-up. Ja sam snimala sam sve kako sam se šminkala, samo nisam ništa pričala, zato što sam pustila muziku i malo uživala uz muziku. Ali ništa, vi ćete postupak. Htjela sam samo da vam kažem jedno, pošto jedan trik za djevojke, ja sam neko koji inače bio opsjednut solarijom, ove godine nigdje nikako nisam išla,
Zato što sam otkrila jedan proizvod, stvarno sam zadovoljna sa njim i ne planiram više da idem u solariju, da štetim lice i mislim, ko voli stvarno, ja sam kažem bila neko koji je bio zavisnik tokom čitave godine, ali rekla sam od ove godine ništa, tako da sam izdržala, ali pošto, no, naravno sva odjeća ljepše stoji na tamni ten, a pošto ga nemamo tokom zime ili sad ovih ko nije već otišao na odmor, na more, da vam pokažem samo ova od garnijera, samo potamnjivanje. Ovo je pjena i ovo je prvi put proizvod od kojeg ne ostaju fleke, ali stvarno, ja vam kažem, koristila sam i kupovala sam i jeftine proizvode i skupe proizvode od kojih sam bila flekava i nisam smjela čak nigdje izaći. Ovo je nešto što je stvarno pokazalo se da je dobro. Drži jednu, piše čak jednu sedmicu, drži, a on meni drži inače i više. Ja sam ovo naručila. S tim da sam neki naručila, sam ne znam, možda je bilo negdje oko sve sa poštarinom 15 franaka, ali sam vidjela u DM u Njemačkoj neki dan da je 8,5 franaka. Tako da može svi koji, vjerojatno da ima možda u Mülleru, ne znam, još negdje. Ali eto, meni je bilo što prije potrebno, pa da to meni stigne sutradan. Tako da, ja sam se trebala inače sinoć namazat, da imam farbu kako treba, ali pošto sam bila toliko umorna i nisam, ja sam sad danas primoženo 3 sata, još uvijek nije tu, tek ujutru, kad se probudim, bit će boja tutu. Šta radim? Prvo što radim, naravno istuširam, depilirate se kako god. Drugo, stavljam body scrub, ovaj peeling. Vi možete koji god imate, ja uzmem ovaj od Ritualsa, pošto stvarno Rituals proizvode volim da koristim i prezadovoljna sam s njima. Znači, prvo sa ovim peelingom, dobro, zato što imam poslije njega mi bude nekako onaj tijelo kao da je na uljen, et jednostavno takav i super mi se stvarno pokazao. Kad završim, znači dobro se obrišem i onda stavim kremu, znači krema je isto nebitna, ja koristim isto od Rituals ovo bijelo od riže i isto ima ova crvena, njih dvije non stop koristim i kažem obožavam zato što je postojan miris jako lijep. Onda namažem sa ovom kremom i ostavim da ono baš krema fino upije nekih 15 minuta i onda sa ovom pjenom. Ali šta je jako bitno, ova pjena se jako brzo suši i najbolje je da što prije nanesete na tijelo, da, mislim, kažem, ne ostanu fleke, neće vam ostati fleke, ovaj, ali dobro da utrljate, da ne bude sada vi se nanijeli pa hoćete, nećete, a da vam negdje promakne pa da ostane negdje više sloja. Kažem, nisu kao kreme, prije kremom nanesete pa je moguće da vam ostane. Ovo je stvarno super proizvod, ja kažem, zagarantovano našla sam sebi spas za ove dane, mislim, za čitavu godinu. Evo vidite već koliko sam ja potrošila, znači možda sam svake jedne nedelje ili dvije nedelje. Ništa, je samo da vam to kažem, djevojka koje žele taman ti, onako tamni, nije baš preplanuli, ali da vam svaka haljina lijepo stoji. Eto, čao! Ovaj moj čovjek, pa ja ne znam šta će s njim. Eto, neće da se slika, neće da se snima. Ovo da se slika, ali ne možemo se uvijek slikavati kad kasnimo pola sata, mislim da ranimo pola sata pa se moramo slikavati. Oj Bože, dragi. Pa kasnim zbog tebe. Eto, vidite. Vidite vi naše čarke i svađice. Slatko. Ja da si pitam. Što si ljudi? Oj, dobro večer. Moram malo. Nije strašno. Danas je prvi dan
od kako sam ja došla iz Bosne, da je malo sam promukla. Da je malo ugrijalo, mislim malo više, pa je baš ništa kažem. Sad je 15.01, mi krenuli sa Ratkovim tatom i stricom za Austriju na ručak. Nedelja je dan za porod, tako da ćemo nas dan provesti sa njima. Kako je tebi noć poslije? Kako misliš noć? Noć poslije izlaska, jesi... Misliš dan poslije? Dan, ja. Jesi umoran? Ne, sve je okej, samo glavobolja. Ooo, rukvaš. A pitan se samo od čega. Da. Od čega? Od čega? Aha, to nije ništa. Uglavnom, prelijep je dan, sunčan. Mi smo pili kafu na terasi. I baš je toplo kad smo ušli u kuću. Uvijek da stavim sunčanac. Moram staviti. Beš mi, mislim... O Bože, šta im je, moram i malo kasnije obrisati. Ovaj, pili smo kafu na terasi i baš je toplo, lijepo i ne znam kakva će biti ova sedmica. Jedva čekam, još malo se sprimamo, idemo za našu Bosnicu da vidim svoje pilće. Mogu vam reći, malo sam se uželila da se vratim u normal sa djecom. Nekako onda ima mir djeca i mislim, mada nije ovo loše, ali znate kako kad naviknete rutinu neku i onda se sve promijeni, ali dobro, sad ćemo mi s njima uživati sa mojim dejcu. Si je vidio jutros? Mm-hmm. Ništa, eto, ljubimo vas i šta da vam kažemo, ništa novo. Ništa novo. Pa mogu ti reći, grad je, ima, kako je nedelja, pun je grada. Gdje ljudi idu? Šta je ovako guža? Nisam nikada još vidjela ovdje gužu. Ja mislim da je možda autoput. Autoput? Misliš da je zatvoren? Zašpiran? Ne znam otkud volku. Baš je guža. Šta ti misliš, da se ne vraćaš ovdje? Nećemo se vraćati odavljati. Aha, mi ćemo na autoputu. Da.